u svim srpskim okupiranim zemljama. Ajmo sad. Sa Kosova! Šta? Najglasnije Srbija kliče te, ne damo te Kosovo, koje naše uvek bilo, odavnina ostalo. Oj Kosovo, Kosovo, zemljo moja voljena, zemljo slavnih i Titova, Lazara i Miloša. Zemljo slavnih i Titova, Lazara i Miloša. Kosovo je! Srbije! Srbije! Zabranimo naše Kosovo! Šiptarska je glava Ustava! Htio bih da najavim i sljedećeg govornika, ali pre toga da kažem samo par stvari. To je autor knjige Ispovest Haškog sužnja, koja govori o velikom srpskom junaku Milanu Lukiću, koji je za razliku od drugih osuđen na doživotnu robiju u Haškom tribunalu, jer je branio svoj Višegrad i jer ga je odbranio, braćo i sestre. Danas je Višegrad jedan od najslobodnijih srpskih gradova. Autor knjige ovih dana bio je i u Parizu sa srpskom dijasporom i tamo smo počeli da promovišemo svog junaka. Uskoro će poći i za Holandiju, obići će srpsku dijasporu širom sveta, da svi zajedno spijemo redove, da svi zajedno znamo ko su naši junaci. Gospodine Đurđeviću, molim vas da nam se obratite. Izvolite. Viva Luki! Viva Luki! Radovan Karadžić! Radovan Karadžić! Radovan Karadžić! Radovan Karadžić! Radovan Karadžić! Radovan Karadžić! Kad već ovako lepi pomen lepog srpskog imena i junaka, moram da vam kažem, ispod ikone, pored velikana ruskog cara i drugih velikana pravoslavlja, imao sam i sliku sa potpisom Radovana Karadžića. Molim lopova da mi tu sliku vrati. Neću mu ništa. Ali ja Radovanovu sliku vidim svima ispred lica. I svi vi mladi ljudi ličite na Radovana, na Vojislava, na Milana, na Ratka, na sve naše junake. Zbog njih smo večeras ovde. Prvo su obezglavili Srbiju da bi mogli da je pogaze i da je unište. Odmah da kažem, ako nastave ovakvu politiku,
malo Evropa, malo Rusija. Samo nas zavaravaju. Na kraju će ova izmoždena zemlja da dođe kao Island, da kažu prodamo je za $1, kao što su prodali Železaru Smederevo. Ali da vam kažem neke druge situacije. Zajedničko ime danas za našeg neprijatelja nije drugo osim Evropa, ujedinjena Evropa, politička Evropa. Hitler danas ne sedi u Nürnbergu, ni u bavarskom Minhenu, on je u Briselu. Moram da vam kažem, u Parizu bila je promocija knjige, prvi put je štampa objavila, došli su Srbi čiji je rad bio zamro, pozdravili su vas, oni su uz nas, ali to je normalno. Ima jedno drugo čudo, pozvale su me francuske patriotske organizacije, imao sam sastanak sa njima, moram da vas obavestim da već postoji 12 patriotskih organizacija zemalja, takozvane članice Evropske unije, koje se bore za svoju slobodu i povratak suvereniteta. Hoću da kažem da je koncept Ujedinjene Evrope već viđen i kod Hitlera i kod Napoleona i ranije. To je jedan propali koncept. Mnogi ljudi će ustati protiv toga. To kažem zbog ovih naših nesrećnika. Ovakvom politikom dovešće dotle da Rusija pristane i na pola Srbije da je pomaže, jer šta može drugo? A upozoravam Rusiju, onda će podlaci reći, pa vidite da se i Rusija složila sa deobom Srbije. Možete misliti, braćo, kad su oslobođeni ustaški generali, ministarka inostranih poslova Srbije daje izjavu. Nije njoj žao te kolone koja liči na povlačenje preko Albanije. Nije njoj žao toliko mrtvih. Nije njoj žao 500.000 prognanih i raskopanih ognjišta. Njoj je žao, kaže, jer u Srbiji sada jačaju antievropske snage. Pa strah je bilo! Pa kako može to da bude ministar inostranih poslova? Koje zemlje? Uoči izbora ta nesrećica je rekla, pitali su je šta bi uradila da pobedi, a ona kaže, ni 5 ni 6, da promeni Srbima mentalitet. I Turčin bi se prikrstio da to čuje. Poređane su svi velikani pomenuti ove poslednje srpske sramote. Da li pamtite da je tužilac Vukčević i ovaj njegov zamenik, ne znate šta je, kako ne znate, Šumadinac? Bruno Šumadinac večeras je govorio na nacionalnoj televiziji. Izlaze da sačekaju Bramerca, idu mu u sretenje, ne čekaju ga u kancelariji, nego se maze, grle i smeju, baš kao njihove kvote pedera po Beogradu. Gde su oni nesrećnici, braćo, koji su ljubili krvavu ruku Medlin Albright? Gde su braćo zlikovci koji su ovde doveli Gliksmana, Ali Berrera Levija i ovoga što je mislio, kunevam se Bogom, dao sam izjavu u Francuskoj i štampa je objavila da je srpsko srce mnogo veliko i da on nije mogao da ga iščupa i nikad ga iščupati neće. Bilo je dosta govornika, želim da skratim, da vas nešto pitam.
Imamo već spomenik ustaškom krvniku Brozu, i to u sred Beograda. Podignut je spomenik šiptarskim teroristima u ovim parčićima ostataka Srbije. Hoće li Tadić i njegovi da podignu spomenik Hitleru i ustaškim vođama? Daj mi to dozvolimo. Ili će srpska vlast, kako reče Milica malo pre, da zaista počne da hapsi tu bandu ustašku, taj ustaški lobi, te nosioce ustaške politike. Dve optužnice su dovoljne: kršenje ustava i izdaja zemlje, i druga izvršena je unutar nacionalna diverzija. Opljačkali su zemlju, pokrali, narod je gladan. Nije dovoljno da uhapse direktora banke, to je bio totalitaristički režim. Svi putevi vodi do nosioca ustaške politike Borisa Tadića. Aleksandre Vučiću, Tomo Nikoliću, Dačiću, pogotovo ova prva dva, znam vas i znate me. Vinite se među besmrtne srpske velikane. Učinite što je ova mladost večeras tražila od vas. Prekinite taj sram. Zar treba biti pisac? Jer i svaki čovjek vidi da ovaj narod ovoliko ponižen ne može da opstane. Milicija je večeras maltretirala zavetnike koji su pokušali na brzinu da izlepe plakate. Pretpostavljam da je to neki izostali ustaša. Ostalu srpsku miliciju molim da bude na nivou događaja sa Čukur Česme. 2/3 ih ima sa Kosova i iz naše lepe krajine. Neka priđu nama, svom narodu, da branimo Srbiju. Nemamo dve Srbije. Pitam tužilaštvo, ko je sakrio 10.000 prijava, jer su oni rekli da ih toliko ima, protiv Nataše Kandić? Jer je ona bila prisutna na inauguraciji šiptarske narkodržave. Narod je podnosio prijave, a tužilaštvo je reklo: nemojte narode, ima već 10.000 prijava. Gde je makar jedna od 10.000 prijava? Braćo, podržavam odluku organizatora ovog skupa i zavetnika da nastavimo proteste svake večeri. Podržavam zahteve što je rekao i naš patrijarh. Bog ga je prosvetlio pre neki dan da više ne zove papu u ovu zemlju, nego da nam kaže da sunce izgreva na istoku. Tamo je pravoslavna Rusija, a mi smo pravoslavni Srbi. Nema drugog puta za nas. Rusija i ništa drugo. Rusija. Na kraju samo da vas pozdravim, da ne dužim više. Neka znaju, bit će što biti ne može. Neka znaju, Srbija se umiriti neće, tako je. I neka znaju, osvetit ćemo sveto Kosovo. Još jednom, u ime Srbije, preklinjem predsjednika države
i Vučića, molim vas upišite se među besmrtne. Živjela Srbija, braćo! Braćo i sestre, kako je bivša vlast dogovorila, a ova odlučila da implementira, trebalo je 10. decembra da se počne sa tim takozvanim integrisanim upravljanjem administrativnim prelazima. Međutim, kako smo dobili informaciju, upravo naša vlast insistira da to bude 3. decembra. Možete misliti kasno im je 10. kojim se žuri sada već 3. Valjda da olakšaju Ramušu Haradinoju kad stigne da ne bude pod stresom, ili nisam baš siguran. Ali da se vratimo i na Ramuša teroristu. Surovo je ubijao naše braću, sestre, prijatelje, rođake. Silovao je naše majke i sestre. Zbog njega i dan danas srpska deca po Kosmetu plaču, ne smiju iz kuće da izađu. Zbog njega, Tačija i još par narkodilera. Ja, braćo, Stefan Stamenkovski, poručujem u svoje ime, a verujem u ime svih vas, krvavo ćete platiti svaku srpsku suzu. Mi ćemo im, braćo i sestre, suditi i presudit ćemo im. Samo tako i nikako drugačije, jer to je Božja volja. Podsjetio bih vas, braćo i sestre, da je 1912. godine Srbija za 3 nedelje oslobodila celo Kosovo i Metohiju, celu Srpsku Makedoniju do Prilepa Kraljevića Marka. Sada ćemo, braćo i sestre, sve to osloboditi za 3 dana, za ovakve ko što su oni, mnogo je 3 nedelje. Braćo, ponovio bih vam još jedan put. Ovaj skup je organizovan za 4-5 sati. Preko interneta između sebe smo se čuli, došli ovde da iskažemo revolt i ovo je veliki broj ljudi s obzirom na kratko vreme i na medijsku blokadu koja godinama traje, na sistematsko ubijanje srpskog nacionalnog bića i energije. Mi ne smemo dozvoliti da se ovaj skup večeras razvodni. Ovo mora biti početak jedne nove borbe. Ja mogu da vam kažem da smo mi danas sa nekoliko patriotskih pokreta razgovarali. Čuli smo se sa gospodinom Markom Jakšićem sa severa, koji vodi Srpsko nacionalno veće. Dogovor je sledeći. Spremajte se za 10. kada će stupiti na snagu integrisano upravljanje. Spremajte se da se okupimo u celoj Srbiji na svakom mestu. Poručujem vladajućim strukturama. Budete li napravili granicu na Jarinju i Merdaru, imaćete 300 granica po Beogradu i duž cele Srbije. I ajmo još jedan put da nas čuju, braćo. Kosovo je srce Srbije, srce Srbije, srce Srbije. Kosovo je srce Srbije, srce Srbije, srce Srbije. Kosovo je srce Srbije, srce Srbije, srce Srbije. Kosovo je srce Srbije. Kada odemo odavde, prenesite svima. 10. decembra veliki narodni skup u Beogradu, još ćemo javiti tačno vreme i mesto. Svima prenesite, svi neka znaju, ovo je danas samo početna inicijativa. Kako mi danas radili, tako nama sutra Bog pomogao. Živeli!